A u narednim minutima govorimo o saobraćaju i funkcionalnosti života u Novom Sadu. Dakle, gužve u centru grada, dugotrajno pronalaženje parking mesta koje uspe samo najupornijima, da naglasimo, je ono sa čime se svakodnevno suočavaju svi Novosađani. Da, i sve to bi trebalo da popravi smart plan koji će Novom Sadu omogućiti da postane takozvani pametan grad u kom je funkcionalnost života na prvom mestu. Dokle se stiglo sa tim projektom ovog jutra, razgovaramo sa profesorom Vukom Bogdanovićem sa Fakulteta tehničkih nauka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Koliko je, evo sad kad govorimo o smart planu i toj ideji da Novi Sad postane pametan grad, koliko faza tog projekta je prošlo i odakle bi trebalo krenuti kada je reč o tim brojnim problemima, kada govorimo o saobraćaju u Novom Sadu, da li je to parking ili možda javni prevoz? Gužve. Da, pa sve to zajedno. Znači, projekat je krenuo 2017. godine i rađen je u dve faze i sad završna prezentacija vezana za tu drugu fazu praktično gde je napravljena strategija i akcioni planovi za kratkoročne, srednjoročne i dugoročne mere je bila 21. juna u Gradskoj skupštini uz prisustvo gradonačelnika i zainteresovanih iz institucija za saobraćaj. Vi ste, imate određene statistike, određene istraživanja. Sad kad pogledamo unazad, recimo u proseku nekih 10 godina unazad, koliko se Novi Sad promenio? Koliko ima više automobila? Znamo da ima više, to jest vidimo svakodnevno. Postoje jedno od omiljenih mesta za život i najboljih, ne samo u Vojvodini, u zemlji uopšte. Pa jeste, da, ali ti problemi koji se javljaju u saobraćaju mogu usporiti njegov razvoj i njegovu atraktivnost i praktično razlog zašto je uopšte rađen smart plan je upravo to. Novi Sad ima tradiciju vezanu za razne istraživanja saobraćajne. Mislim da je to jedan od gradova, to znam zbog prisustva različitim konferencijama, skupovima i uopšte razgovoru sa ljudima koji se bave ovom strukom, je grad koji ima tradiciju sa obraćenim istraživanjima. I ova istraživanja su bila zaista veoma obimna i ona su isporučena gradu kroz baze podataka i praktično 10 knjiga vezana za istraživanja u svim oblastima saobraćaja. I grad sad ima, jel tako, i dobru osnovu da dalje preduzima određene mere koje su definisane u toj drugoj fazi smart plana i praktično ono što je tu predloženo je slično onom što rade svi gradovi koji imaju dobar saobraćajni sistem. A to je, znači, nismo davali neke mere koje se odnose na rešavanje nekih problema direktno na mreži. To je sekundarni problem i to može da se reši nekim inženjerskim metodama. Znači, ovde je rađena jedna strategija sa detaljnim akcionim planovima za kratkoročne, srednjoročne i dugoročne mere, a ona je pre svega orijentisana ka javnom prevozu, parkiranju i razvoju pešačkog i biciklističkog saobraćaja. Nekako se nameća, ako bismo svi koristili javni prevoz, možda išli do centra prevozom, ne bi možda bilo toliko gužve i ne bismo tražili parking mesto. A da li je javni prevoz dovoljno razvijen? Pa upravo je vaša koleginica postavila pitanje vezano šta se to promenilo. Pa promenilo se mnogo. 2009. godine je također rađena jedna studija, Nostram, koja je novosadski transportni model, kada je uspostavljen model, saobraćaj je Novi Sad jedan od retkih gradova koji ga ima. Ovo je praktično bila, kako da kažem, mala popravka, adaptacija tog modela vezano za neke promene koje su definisane nekim planskim dokumentima. Promenilo se mnogo toga. Naprimer, te 2009. godine 23% mobilnosti je realizovano putničkim automobilom, sada je to za 10% više. Istovremeno, mobilnost koja je bazirana... Da li više vozimo automobile ili ima više stanovnika u Novom Sadu? Pa vidite, ima više automobila. Znači, nekada, te 2009. godine bilo, znači, otprilike, sada ima 370 vozila na 1000 registrovanih, na 1000 stanovnika, s tim što napominjem da vozila koja su vlasništvo nekih kompanija, šta ja znam, nisu čak ni registrovane u Novom Sadu, a svakodnevno koriste novosadsku uličnu mrežu. Znači, a te 2009. godine je bilo, znači sad je 370, tad je bilo nekih 280. Znači, za 90 vozila na 1000 stanovnika se povećao broj vozila u gradu i vi imate situaciju da sada trenutno u gradu, znači u ovim vršnim satima, imate između 25 i 30 hiljada automobila. Kada biste to, jel tako, to je jedna kolona koja je između 200 i 300 km dužine kada bi sva vozila bila jedna iza drugog.
Drugo, znači, drastično je pao taj broj prevezenih putnika u javnom prevozu. Po nekim našim istraživanjama za 12,5 miliona za tih par godina, znači sa stopom od oko 2,5% godišnje je pao broj prevezenih putnika. Da. Imate i drugu, još jednu situaciju vezanu za parkiranje. Praktično, 2013. godine nije se menjala cena parkiranja, odnosno 2017. je smanjena za 2 dinara zbog raznih poreza. I to je nešto što vi imate sada, je karta u javnom prevozu skuplja od sata parkiranja u centru grada. To uopšte nije dobro. I Novi Sad je to prepoznao, grad je prepoznao sve te probleme i onda su rešili, jel tako, da jednostavno se izradi ovakav jedan plan. Praktično to je strategija razvoja, naravno, sa svim akcionim planovima i sa svim... Da se poboljša jednostavno ta situacija u samom gradu. Nekada je postojala ideja da se uvede porez na posjedovanje više automobila, recimo, u jednoj porodici. To je bio neki plan ranije. Da je se stiglo sa tom idejom? Da li postoji mogućnost za tako? Da li je to dobro uopšte? Pa vidite ovako, postoji jedan od mera koja je predložena u oblasti parkiranja, je to da budu različite cene za stanarske karte za prvi, drugi ili treći automobil u porodici. Znači, vi sad dobijete stanarsku kartu po vrlo jeftinoj ceni i onda možete da zauzmete parking mesto i da ga, jel tako, tokom godine koristite praktično konstantno i stalno. I to je isto i za prvi, drugi, treći automobil. To u svetu nije tako. A kako je regulisano? Pa zato možete da donesete različite mere ukoliko to želite i da cena registra, odnosno stanarske karte za te druge automobile bude drastično veća, što smo mi predložili. Takođe smo predložili, pazite, to je sad jako teško ispričati ovih par minuta šta je sve predloženo. A koliko je to problem u našem mentalitetu da volimo da idemo automobilom ako nam treba do centra grada, na primjer, pola sata peške, a nekoliko minuta automobilom, onda još 20 minuta tražimo parking mestom. Da li je možda malo i problem i u nama ili je u sistemu? Pa vidite, u celom svetu je situacija slična. Baš sam neki dan pričao sa jednim kolegom povodom nekog projekta, pa u Pertu on kaže tek tamo je to izraženo na još drastičniji način. Svi vole to da rade. Vi kad biste otišli u neke druge gradove, jel, i bili ste verovatno u regionu slične situacije, u Zagrebu, tamo imate preko 500 vozila na 1000 stanovnika, u Ljubljani još više. I to je tako, ali vi jednostavno imate, ljudi dođu do jedne situacije, znate, sve ima svoj kapacitet, pa i ulična mreža, parkirališta. Kada vi prevaziđete kapacitet, onda više naprosto ne postoje te tehničke mere koje možete da popravite situaciju. Morate doneti neke mere saobraćajne politike koje su malo dublje i onda imate situaciju tih zelenih gradova koji se sad javljaju. To su Kopenhagen, Amsterdam i neki drugi gradovi gde imate jako razvijen Beč, javni prevoz, biciklistički i pešački saobraćaj, a znači saobraćaj, odnosno ko hoće da se vozi automobilom, on to lepo, fino mora i da plati. Znači mora da plati skupo parkiranje u centru grada, 2,5 evra pa najviše sat, je li tako? Pogotovo za te koji dolaze na posao, na primjer, naoprosto im se ne isplati. Ali vi morate ljudima dati i dobru alternativu. Da, dobar javni prevoz, apsolutno, da bi to bilo funkcionalno. U suprotnom ne dolazi u obzir. Da. I pola sata, na primjer, do grada peške, a autobusom nam treba možda 20 minuta još ako ga čekamo. Nekako ne funkcioniše još to kao... Još gužva, još, da. Kad imate i lepe autobuse, grad sad upravo baš vezano za... Jedna od mera je bila nabavka novih vozila. Znate, povećala se i starosna struktura i opšte tehnička ispravnost. Nekoliko desetina vozila je novi sad. Tako je, sad je sa IBRD-em upravo u toku due diligence studija, koja će kao rezultat doneti kupovinu, verovatno raspisivanje tendera. Trebalo bi tako da bude. Nadamo se da će, nema razloga da se drugačije završi nego uspešno. Novi Sad će nabaviti još 50 autobusa, nabavili su već prethodno, tako da će se drastično popraviti uopšte kvalitet javnog prevoza uvođenjem novih vozila u sistem. Predložene su i neke mere vezane za tarifnu politiku. Mi smo napravili neki balans i praktično kad grad bude sproveo te mere, onda će jako malo će poskupeti karta u centralnim delovima grada, s tim što će ta prva zona biti daleko, daleko šira sa prigradskim naseljima, tako da se očekuje povećanje putnika, samim tim bolja naplata, više
sredstava koja će biti na raspolaganju javnog gradskog preduzeća. Evo sad ste spomenuli centar, ali nije gužva samo u centru. Evo svi koji žive na Detelinari, koja je udaljena nekoliko kilometara od centra, znaju da tamo isto nema parkinga. Pa da. Pa to je jedna od mera koja je isto, a koju je grad praktično odmah nakon rezultata tog prvog dela smart plana doneo je da prilikom izgradnje novih objekata vi naprosto morate obezbediti parking mesto ili platiti sada 2 miliona dinara za tako nešto. Ranije je bilo 200.000, svi su to izbjegavali, uplaćivali i napravljene su ogromni problemi u tim naseljima koja novo izgrađenim, praktično gde je se prešlo na kolektivno stanovanje, bilo je porodično. Eto, muke za investitore sa tim novim nametima. I za građane koji će verovatno to sve platiti, ali to je jedna od mera. Predloženo je nekoliko desetina parking garaža, znači namenskih i upravo za ta stanovanja, tako da sve ima jako puno toga da se sprovede u nekom narednom periodu. Da, do tada nam ostaje da ipak tražimo malo duže parking mesto ako već idemo automobilom. Da se snalazimo. Proseku 15 do 20 minuta u centru. I ono čekamo da se neko isparkira. Kada bi Novi Sad mogao postati konačno pametan grad? Za koliko godina? Da ne kažemo možda i decenija. Pa nije to pitanje decenija. To su mere politike koje neke su... Neki će građani vrlo podržati, neke neće. Naprimjer, ta mera uvođenja ekstra zone u centru grada, da može neko ko je posetilac da dođe da parkira, a ne onda traži pola sata nepoznavajući grad, jel tako, po centru da luta, da bude izbezumljen tražeći parking mesto, imate te mere koje su nepopularne. To je zaista nepopularno. Dva sata i povećanje cene. Ali to je, vidite, mi smo poredili cene parkiranja u Novom Sadu i u regionu, ovde je najjeftinije. Skuplje on je u Bijeljini. Tamo je jedna marka, to je više od 53 dinara koliko košta ovo. Zato se na Osiđenima isplati da centar reći u automobilu. Da, tako da ima raznih stvari koje treba. Da, zaista jedna jako važna tema i pretpostavljamo da će biti i nekih novih rešenja u narednim godinama. Imaćemo prilike da razgovaramo još. Da. Hvala vam mnogo na gostovanju.